Radio Televizija Srbije. Radio Beograd 2. S pesnikom u podne. Novak Đukić. Ljudi koje poznajem. Draginju odveli vezanu kroz dojke. Nedeljka Draginjenog ubilo slučajno. Jovan bio u poljskom klozetu, Mirka zateklo na ženi, a ženu odveli golu. Jedan iz zadnje kuće svakako bio na izlazu, umorio se od vojne. Jačim se rodio u jami, nije mu to ni bilo ime, i jeo majku dok je bilo, pa u rupi i ostao. Marka stigli usranog, Stojan mislio da je to zato što su psovali Boga, Momčila nepomenik iz utrobe izvadio. Ljubici bilo žao stvari, izrasle joj dlake po licu dok je čekala. Učiteljici sipali so u stomak, Avram slomio nogu bežeći. Mara nije stigla nešto da pita, za Lazarom kuće plakalo ko čeljade, Pavle končinu dočekao sa osmehom, Janko i Zora umrli u zbegu. Ljudi koje poznajem zovu se mojim imenom. S pesnikom u podne.